Dobar dan, ja sam Akiko. Čokoladni muffin je predivan koraci i lako ga je napraviti. Dobro je kada dođu gosti i za djecu. Materijal: ulje, šećer, so, čokolada, mlijeko, jaje, brašno, kakao prav, cimetto. Izmerite ulje, dodajte šećer i so, pa dodajte čokoladu. Stavite ovu činiju u vruću vodu dok se čokolada ne otopi. Isečite dva tipa čokolade. Izmerite brašno, kakao prav, prašak za pečenje i cimet u činiju i promešajte. Kada se čokolada otopi, dodajte mlijeko i promešajte. Dodajte jaje i promešajte. Dodajte mešavinu brašna i promešajte špatulom. Dodajte čokoladu i blago promešajte. Ovu mešavinu stavite u 6 karupa za mafine. Pečite 20 minuta na 180 stepeni. Gotove mafine možete čuvati 3 dana na sobnoj temperaturu u zimskom vremenu. Korištenje čokolade sa orahom ili bademom ili lešnikom daće bolji ukus. Nadam se da ćete probati. Bilo bi mi je drago da se registrujete i date vašu ocenu. Hvala vam na pažnji.